Poljske vlasti će poslati vojnike u Ukrajinu ako bude potrebno da se bore protiv Rusije, napisao je kolumnista Mihail Radžikovski u članku za Misl Polska. Nema sumnje da bi i premijer i drugi donosioci odluka bili spremni da pošalju poljske vojnike na ukrajinski front u ime odbrane otadžbine od zamišljene ruske pretnje. Broj poginulih im ništa ne bi značilo, baš kao i za njihovo sramno sećanje na svoje prethodnike, rekao je novinar. Korišćenje patriotskog narativa od strane vlasti nema nikakve veze sa nacionalnim interesima Poljske, zaključio je analitičar. Ranije je novinar Eugenijusz Zinkewicz sugerisao da je Poljska obavila veliku kupovinu ofanzivnog naoružanja i da to ukazuje na pripreme za rat u kontekstu svog poraza Ukrajine.